Dobar dan, ovaj 50. jubilarni GIMP tutorial. Jedan od gledalaca je hteo da vidi tutorial o tome kako se radi ovakav efekat. On me uputio na ovu adresu ovde. Ovaj tutorial ovde na ovoj adresi je rađen u Photoshopu i tehnika u GIMPu je potpuno drugačija od ove u Photoshopu zato što GIMP nema neke alate koji su primenjeni u ovom tutorialu. Ja sam već našao jednu teksturu i teksturu sam preuzeo sa ovog sajta ovde. Ovde na ovom sajtu imate dosta tekstura koje možete da koristite u vašim grafičkim radovima. Evo, ja sam našao ovu teksturu. Ovo je tekstura nekog zarađenog metala. Tamo u onom tutorialu je korišćena tekstura neke stene. Međutim, možete koristiti što god želite. Nisam da našao baš onu istu teksturu, pa sad to koristim ovu. Sada ću najpre da napišu neki tekst ovde. Dvoklik na ovo ikonu, opisat ću tekst GIMP, povećat ću taj tekst na 400 i uzat ću neki font koji je deblji, recimo ovaj Arial Black. Postavit ću negdje otprilike na sredinu ovde, ne mora da bude toliko precizno, nije bitno za potrebe ovog tutoriala, samo da pokažem princip rada. Zatim kliknut ću ovde desnim tasterom i na Alpha to Selection. Zatim ću da dupliram ovaj layer ovde, isključit ću vidljivost ovog gameplayera, kliknut ću na Select i Invert Selection. Zatim kliknut ću ovde na desnim tasterom i na Add Alpha Channel i zatim ovde ću da kliknem na Delete na tastaturi da bih dobio ovako nešto. Zatim ovaj ovde layer ću da nazovem GIMP i iskopirat ću ga još dva puta. Ovaj ću layer da nazovem Senka, a ovaj recimo Senka 2. Sada ću da kliknem na Select, Invert Selection i ovu Senku ću da obavim ovdje u crnu. Kliknut ću na Select, više mi selekcija nije potrebna. Zatim ću kliknuti na Filters, Blur, Gaussian Blur i blurovat ću ovo recimo na 15. Pomerit ću malo dole desno i spustit ću ovaj layer ispod ovog da bih dobio ovako neku senku. Recimo ovako nešto. Zatim ću se smanjiti malo opacity ovog layera na 90%. I kliknut ću ovde i layer to image size. Zatim ovaj layer Senka 2, opet ću da kliknem desnim tasterom, Alpha to Selection i obojit ću ovaj tekst u crnu. Select on, selekcija mi opet više nije potrebna i ovaj layer ću da spustim malo niže ovde i blurovat ću ga. Filters, Blur, Gaussian Blur i njega ću da blurujem dosta. To je zato što u GIMPu ja ovdje nemam Outer Glow efekat koji je primenjivan u onom tutorialu za Photoshop, pa da bih dobio ovako crni deo, da ovaj deo oko teksta bude malo tamniji. Zato ću dosta da blurujem ovo, da vidim kako će da izgleda. Dobro, mogu bih i da dupliram ovaj layer da bi efekat bio jači. Recimo, može ovako. Ne bude na 70%. Dobro, zatim ću malo da posvetlim ovaj gameplayer. Kliknut ću na Filters, Gimmick i u Light and Shadows kliknut ću na Burn i Apply. Dobro, i sada pošto na one teksturi u onom tutorialu ivice su ovde dosta tamnije u odnosu na ovaj središnji deo i ja ću da na pozadinskom layeru da primenim efekat vinjet. S tim što ću ga duplirati za svaki slučaj. I kliknut ću desnim tasterom i Add Alpha Channel, Filters, Gimmick, to se nalazi ovde, Vignette,
Smanjit ću ovaj ovdje deo, minimalan radijus i kliknut ću na play. Ok, i evo dobio sam ovaj efekt. Ako vam je ovo previše tamno, možete smanjiti opacity, da smanjite jačinu ovog efekta. Ja ću ga ostaviti na 90%. I to je bilo sve za ovaj put. Zahvaljujem se gledaocu što je dao ideju za zanimljiv tutorial. Hvala na pažnji i doviđenja.